I pozdrav, krećemo odmah sa videom i odmah sa pričom, bez puno mudrovanja i montiranja. Mislio sam da se odmah izvinim, ne mogu više, umoram ovo da radim. Mislio sam da će ovaj video biti vožnja po grebenu Fruške gore, nekih 80 nešto kilometara, ali sam se prešao, zašto? Kad sam to sortirao, to sam pričao u prošlom klipu da će biti, pa zato sad kažem nije to. Vrlo brzo će se saznati šta je ovo. Zato što mi se u istom folderu mi se pomešali videi i ja ono kao da, to je to. Međutim, tako sam i nazvao ovaj video, pa sam posle morao da... Ovo je vožnja pre toga, par dana pre toga u pitanju. Ja mislim da ovo... da li je ovo subota? Nije ni bitno. Uglavnom, ovo je pakao od dana, od vrućine. U pitanju je septembar, ako se sećate, još je bilo pred kraj septembra, baš onako vrelo. Idem za Kać. Da, idem da napravim jedan krug, idem u Kać i kad sam počeo da montiram ovaj video, konto sam se rekao, da li da stavim one GPS podatke kao brzina prvenstveno, ili ne, rekao, evo ti, tri dana će mi trebati sad još duže da to montiram sve, da bi, znaš, ma, rekao, neću, ne, šta tu ima da se... Međutim, kad sam počeo da montiram, skonto sam da sam ja pržio. Pun gas, svo vreme. I, što do Kaća, tamo napravio kratku pauzicu i onda nazad drugim putem, da se ja u stvari voštio. I onda sam se setio, da, pošto je to bilo pre par meseci, onda sam se setio da sam u stvari, da sam baš vozio kao da sam ukrobajs. Tako nešto. Drugari, dok ja o vama sad pričam, pored svega, to što u prošlom videu sam napomenuo, lanac mi je, nije pukao, ali ko da jeste, dok sam se penjao na venac, taj video ćete isto vidjeti, vrlo brzo, nadam se. I šta ću, ajde, u servis, ne vredi, ne mogu ništa, sad tamo sam kupio ove cipele i sve i ovo što sam ovaj mesec, baš je bio januar, katastrofa, pa je evo februar. Šta ću, došao tamo kod drugara, naravno, ajde kaseta, nek ide život. Kaseta mi je izdržala nekih, pa skoro 15.000, ne mogu tačno. Kilometara, ne znam tačno, lanac nije, lanac je nekih 5, što znači da sam skoro, ja mislim, pa ne skoro, da, pa dva lanca sam promenio za jednu kasetu. Tako ispalo, obično to ide u kompletu, ali evo tako ispalo. I sad sam da kažeš, miran, valjda, ovu sezonu, sigurno, bar što se toga tiče, malo su menjači doštelovani i sve to sad kako treba. Da, nastavljamo vožnju, pa ćemo dosta pričati. Mislim, trudit ću se, malo sam umoran, išao sam peške do tog servisa i juče dok sam odvezao i danas peške po Bajsto sa poslom zajedno, to je 20 km pešačenja ukupno. Mislim, za jedan dan, znači skoro 40 za dva dana. Tako da malo sam umoran i zaplićem jezikom, to je kao posle četvrte rakije. Recimo, ovaj deo puta obožavam, biciklisti vjerojatno znaju, znači ne postoji šansa da se prestrojiš desno. Nema pešačkog, nema raskrsnice, nema ništa. Znači ja ne znam kako bi neko biciklo mogao ovde da sa mosta Žeželjevog bivšeg da skrene i ide ovde desno. Znači gotovo je nemoguća misija. Sad, ovaj deo puta kojim ja ću sada voziti, sad, opet kažem, verovatno vi koji ste vuda prolazili znate, ali saobraćaj je gust, saobraćaj je zajeban. Generalno, vozači automobila, i ja sam vozač automobila, naravno, ali generalno, ja sad dok sam peške išao, jako su loši postali. Nisu oni postali, oni koji su bili dobri vozači, oni su i dalje dobri vozači. Ali je najezda jako loših vozača. Znači, ne možete nijedna tehnologija spasiti od tebe ako si debil. To još nisu smislili. Čak i ovaj AI te neće spasiti da kupiš kola sad. Znači, stvarno ljudi ne obraćaju pažnju ni na šta. Evo, kažem peške, idem pa mi
pa mi situacije mnogo duže traju nego na biciklu ili kolima, gledam, pa to niko žmigavac ne daje. To se motorima ide po biciklističkoj stazi. Pešaci se rašire kao da je njihova staza. Znači, ni u svakoj kategoriji saobraćaja je katastrofa. Ovde nije zabranjeno ići biciklom, ali je jako nezgodno. Na ovu bankinu desno praktično ne možete da se popnete. Znači, ja sad ne bi mogao, ovde je jako visoko, to se ne vidi, a ovde nemate više. Znači, vrlo debilno i već smo naučili posebno u Novom Sadu, možda i u drugim gradovima, tako da je infrastruktura katastrofalna. Znači, postoje nekim delovima, oni će se slikati, snimati, kogod, koja god da je vlast, uopšte nije bitno. Znači, ljudi, ne znam zašto tako rade, ali da toliko su plaćeni. Znači, ovde je katastrofa za biciklove. A ima ljudi, idu ovde, obični ljudi, da kažem, na običnim biciklovima, jako često prolaze ovuda, idu u Šangaj, Šajkaš, gde već idu, jako i kritično. I onda ovde odjedanput, nijotkuda, sa Marsa, pada biciklistička staza ovde desno. Znači, to je, vidjet ćete to kad se budem vraćao. Ja sad idem pravo. Obično skrenem ovde desno i pored rafinerije, pa tamo u Kać, pa se vraćam ovde. Sad sam teo da malo promenim maršrutu i da idem pravo. Iza mene je bio kamion koji je prikočio, ja mu se evo na ovaj način i zahvaljujem što me ne obilazi i izvinjavam što mora koči zbog mene. Eto, da budemo neki, da kažeš, fair ljudi. Neću vas puno učiti zakonima u saobraćaju, sami to dosta znate, oni koji ne znaju neka malo prouče zbog njih samih. Jako kritičan deo. Ovde, ne sećam se da sam video taj znak, ali ovde je stajao negde u ovom reonu znak da je ovo put rezervisan za motorna vozila. Što znači da bicikl nijukom slučaju ne smije se nalazi na ovom putu. Taj znak nisam video. Da li su ga skinuli, da li je otpao, ne znam. E ovde desno je skretanje za autoput. Znači, vrlo zajebano za voziti. Još uvek su ovde dve trake, pa ajde, Bož pomozi, imate i ovaj odliv za vodu, pa ne daj Bože, može i tu malo da se... Ali to se sad vrlo brzo skuplja u jednu traku i postaje sve zebanje. Uglavnom, sećam se da sam vrteo kao popizdeo, baš zato što je ovaj deo puta tako zajeban i mislim se, rekao, ajde da gasiram sad ovo do Kaća, pa ću, kad se budem onim drugim putem, koji nije toliko uopšte frekventan, pa ću možda drugačije voziti, međutim ne, i čak sam sam sebi iznenadio, zaboravio sam kad sam se vraćao, vidjet ćete na kraju videa, ko ostane, da sam se čak i, ajde, trkao, mislim, neki challenge su bili usputni i to je onako dosta dobro izgledalo pored ovog cepanja. Kažem, žao mi je, teo sam, kad sam počeo već ovo da montiram i na pola sam rekao, jao majmune, što nisi stavio, neće ti ljudi verovati, sad koliko vidite, ali brzina je bila, ne znam za prosečnu, ne mogu da vam tvrdim, ali ja gde god sam mogu, ja sam išao 30-35, što je za moj bajs i težinu bajsa i mene samog, dosta onako jak tempo. Vetar. Neki vetar je duvao, ne znam, ali ove vozila što prolaze vam, koliko toliko pomognu što se toga tiče. Mada ima svakakvih, treba se paziti. Znači, evo vidite, ovo je sad, nije nam ostalo puno do Kaća, ali ovo je sad u dve trake, dvosmerno je i može da bude nekima. Ja gledam koliko god mogu desno, što vama savjetujem, da idete, eto, po toj liniji, ali onda se pazite rupa, pazite se tih valova. Mislim, eto, šta ja vama govorim. Ići ćemo malo tako, imam, kažem, dosta videa, hajde, iz prošle godine, od kraja prošle godine, koji nisam montirao, a mislim da će vam biti zanimljivi, tako nekad sebi da pustite. Ili da se možda neko prisjeti, kao ja, kako i šta. Tako da ću malo miksovati, evo sad neka bude ovaj video, sledeći će biti taj novi, što sam uz venac, pa smo malo gurali, malo smo se zezali. Pa ćemo onda opet neki, onda ide taj od Fruške gore, ceo greben Fruške, znači od Beočina do Karlovaca, sve Novi Sad, baš je bilo onako, baš je bilo izazovno.
skrećem u kač, ovo je odvajanje za kač i konačno. I ovde ima dosta debila. Znači, praktično ovim biciklom, kako stvari stoje, ne bi smeli se nalaziti na ovom putu gde sam sada ja. Naravno, biciklisti ovuda voze i u svim drugim pravcima, ali saobraćaj i zakoni su takvi da, ako ćete da pratite, vi ne smete biciklom napuštati Novi Sad. Ili u koji god pravac da krenete, osim valjda za veternik, futog, ali tamo kad izađete dovoljno daleko, ja mislim da ne možete po zakonu. Znači, praktično biciklista koji treba da trenira, a da živi u Novom Sadu, on može da ide u krug samo po Novom Sadu. I to je kraj priče. A zahteva se, recimo, od njega da bude dobar, da bude u reprezentaciji, da osvoja medalje. Pritom, da, evo, ovde sad iscrtana biciklistička odjednom. Ljudi se ovde samo stvore, kao GTA, ono, samo se pojave na ulici i sad ovde mogu da voze bajs. Mislim, malo je, ono, malo više je smešno. Ali ajde, bar ima to. I ne smatram, inače, kad ovako odvoje biciklističke, da je to sad nešto bezbednije. To je čisto vam je lakše po zakonu, ne daj Bože da vas neko obori ili nešto se desi, da se dokaže da je taj drugi bio kriv, jer ste vi ipak bili na nekoj stazi, a taj to nije poštovao. LM, došli smo do kaća, nekim gasom, dosta dobrim, i sada, sada, u stvari ja tražim neko mesto gde ću ja sada napravim mini pauzu i pojedem jednu bananu i promenim bateriju u kameri, eto. I tu sad pokušavao sam da se setim, ima taj put koji je, mislim da je ovaj ovde desno, mislim da je ovde desno bi trebao da idem kad se budem vraćao, ali tu sam se malo dvoumio na koju stranu da idem, pa sam se vraćao, ne mogu da se setim, ne mogu da se setim koje to skretanje je bilo. Da, evo, ja sam baš našao kod policijske stanice da pravim pauzu. Ajde, šta ćeš, muka, život je to. Neka ide dalje. Kako ste vi, drugari, vozite vi ovih dana? Vidite kako ovo lepo vreme. A neće garančena zajebati sad kad 19 stepeni i sad vikend i sve. I kad grune snežina neka, svi koji ste poskidali zimske gume sa kola, ima da plačete. Kontam da će tako biti. Otprilike. Joj, sve me boli od ovog šetanja, čoveče. Znači, katastrofa, brate. Jo. Da, gotovo. Pauza se završila. Idemo nazad. Kao što ste i primetili, mene malo mrzi da stalno ponavljam. Možete se pretplatiti, možete lajkovati, možete šerovati, možete se učlaniti. Ako stvarno želite da nešto pomognete ovom kanalu, mislim da ću se ja obogatiti i kupiti ne znam kakve opreme i putovati i snimati, da to ne verujem da će se ikad desiti, ali eto, to je čisto, ako želite neki znak pažnje i podrške, nije bitno ko ste, ako želite, možete se predstaviti, možete poslati mail, imate ono učlani se i tu neku vrstu donacije koja je vama zgodna. Eto, za sad jedan pretplatnik, Miloš, pozdrav ponovo. Tako da imate tu traku dole koja vas na to podsjeća, suvišno bi bilo čak to i ja da radim. Ali ja nemam pojma, svi to rade 200 puta u videima, vuku za rukav i teraju vas, pa da ne budem i ja baš takav, ali tu sam, šta ću, na YouTube-u sam. Da, ovo je ta prečica, ne, prečica, nije prečica, nego je drugi put do Novog Sada. Što se ovog puta tiče, ovo je još uvek kać, pa je taj put postojao od davnina u kaću. Međutim, taj most koji ćete vidjeti vrlo brzo sada, koji prelazi autoput, on je relativno nov. Ne znam da, par godina, možda 3 godine, ne sećam se sada, relativno nov. To nije postojalo. Pa su ljudi kako bi skratili, taj most prelazi autoput. Pa ljudi kako bi skratili da ne idu kuda sam ja išao na kać kad sam dolazio, svuda tu okolo, onda bukvalno pređu. Prelazili su i pretrčavali autoput, pa ponosili biciklove, pa znate koliko je to bilo, koliko tu poginulo bilo, koliko tu stradanja bilo. Tako da je ovaj most čisto zlato i jedino ovaj deo puta malo je lošiji da se dođe dotle, a posle sve onako novo, lepo, fino. Kažem, nebezbedno je totalno, vidjet ćete posle i prolazim pored rafinerije i tu su neke fabrike sada, Lir, bla, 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 sa svih strana.
kamiončine, teška vozila, nisu uslovi za vožnju i pravo da vam kažem, smrtno je dosadno. Znači, ja sam sa drumskog biciklizma prešao na mountain bike, razlog broj jedan, dosadno. Katastrofa dosadno. Znači, to je mene nerviralo, kad sam ja shvatio da ja da bi nešto uradio u svom biciklističkom životu, da ja moram 100 km voziti svaki dan. Bar 100 km, čak i više. Ja kad sam to shvatio i onda sam shvatio da ja nemam puno opcija tu. Ja mogu da idem od sela do sela i pravim neke krugove ili da se vraćam istim putem, pa onda imate vetar, ali najgore od svega je što imate taj katastrofalan saobraćaj koji je sada mnogo gori nego što je bio tada kad sam ja to trenirao. Znači, to mi je jako smetalo. Saobraćaj i dosada. Znači, nema ništa, njiva, polja, kukuruza i vetar. I ti sa svojim mislima. Ja, sad će me razumeti neki koji se bave takvim biciklizmom, da ja sam sebe naučio da se zagledam u vrh točka i gledam ispred sebe koliko je točak i pola metra. I onda se zamislim, odlutam negde i tako sam uspevao da preživim. Postizam se ja tu neke rezultate, ali sam se brzo toga ne mogu, jako mi je bilo dosadno. I sad kad uvatim ove ture, da kažem, drumske, neke malo duže, to i dalje mi je dosadno, ili pustim muziku, ili gledam da napravim takvu turu da koliko toliko idem negde u krug, da se nešto tu dešava, da moram da se zamislim, jer mi je baš onako, to mi je totalno. I to radim, eto tako, nekad je možda i sitniji prenos da brže vrtim, čisto aerobni, kao da se, nemam pojma, da se prevrtim bolje, da tako kažemo. E sad, ovaj deo, vidjet ćete gde će izaći, Novosađani znaju, tu je rafinerija, i sad opet imamo situaciju niotkuda, sa neba, otprilike, počinje biciklistička staza ovde desno i pešačka staza. To tako teško bilo da se uradi, drugi ne znači, ne, toliko planova ima, toliko je bilo slikanja, toliko je bilo u novinama svega i svačega, zadnjih godina, da će to biti Novi Sad, grad biciklova, pa evo kako. I sad ovo izgleda, ova staza biciklistička, kružni tok ovde, to sad izgleda savršeno. Izgleda lepo, iscrtano, sve super. Sad ćete vidjeti koliko traje to, koliko je metara to dugačko. I pazi pešaci, prvo ovde nema pešaka nikad, nemaju gde da idu pešaci, tu nema ni autobuske stanice, nema ništa, desno je, vidite šta, ništa, ali su oni to sve po PS-u lepo, dobro, nisu oni brojač biciklova, znači ja ne znam šta sve nisu, evo, pešačka lepo, biciklistička lepo pokazuje sve, opet pazi pešaci, dobro je autobuska, ali nema tu nikog, ja nikad nisam vidio nikad, nikog tu. I idemo dalje, vozimo se biciklističkom da vidimo gde ćemo mi završiti. Znači, biciklistička negde vodi staza. Ajde vidimo. Op, na pumpu. Zdravo, ti si izašao na pumpu. I sad ovaj na pumpi možda kaže, alo, ne prolaziš ovuda. Pa znam, druže, staza me tu dovela, nisam ja ni znao, nisam teo, boli me dupe za pumpu. Ne, ne, ne. I sad iz pumpe gde ćeš? Ponovo na ovaj katastrofalno zajeban most. Zapreći. Zapreću u bilo kom smislu, probajte peške da pređete. Kako, gde, jel vidite vi negde ovde bilo kakvu stazu, bilo šta? Nema ništa. Znači, to je jako, jako, evo ovde ima, ali to je, ovo nije staza, ovo je, ne znam šta je ovo, kao u tunelima, ono, samo fore radi. Tu ne možete da se popnete, tu morate luk da uvatite, znate kakav i da odskočite da bi se vi popeli na ovu banginu. I traje, gledajte koliko sad. Evo, recimo, zamislite ste pešak, šta sad? Gde? Kako? Tako da na svakom kraju postoje ovakve stvari, ali ne bi ja to kritikovao da je to nemoguće. Ne bi ja tu ništa rekao, postoje stvarno, ima negde, nema uslova za to, šta ćeš, obeleži se znakom nešto, pažnja, ovo, ono, i onda idemo dalje, šta ćeš. Ali ovde ima uslova. Gledajte, ovde nigde nema ni staze, ni za pešak, nema ništa. Samo možeš kolima ići. Evo, ja sad kao biciklista, ako hoću da idem pravo, ja moram ovako da vozim. I onda ovi šinjaju, vidite ove što je uradio, obišao na sve i skrenuo ispred kamiona u tamo neku traku.
To je ono što smo pričali o vozačima, lajte. Tako da, to je taj deo ćemo preskočiti. Ovo je sad već nekih, pa ne znam koji je to kilometar. Da li je to bitno da napomenem ili nije, ja retko kad sedem na bajs odmoram. Ono kao, odlučio sam i sad idem da se vozim na bajsu. Ne, to se baš retko kad desi. Čak i ako se desi da je subota, recimo, pre podne, ja ne pamtim kad sam ja legao normalno u subotu, nisam pio te noći, ni alkohol se ne sjećam kad sam, ali nije bitno, ja legnem u 2-3, ono kao subote, šta ima veze, daj ono, neki film, ovo, i to, i ja ujutru ustanem relativno umoran u subotu, i onda kao idem da se vozim, tako da, retko kad ja na baj sednem odmoran, verujem, ja nisam jedini, sigurno ljudi rade, a nije isto ako provedeš u kancelari ili negde u nekim kolima ili šta je, mislim, umoran si svakako, ali ja sam fizički onako dosta angažovan na poslu i onda kad sednem na bajs, jedina dobra stvar u tome što sam već zagrejan dosta. Eto, to je. Znači, dok dođem kući, jes da se malo ohladim, ali dok se presvučem, sredim i krenem, eto, to je. Duše, sad mi treba malo više vremena, zato što imam dve kamere, pa dok to se upakuje, majko, mila. Samo nek dođe lepše vreme, da ne moram da patim. Pričao sam o nekim slučajnim challenge-ima, ovo nije svakako to. Ja se uvijek ponadam da onaj ko me obiđe bude ispred mene, da će on sad da ga zvekne po gasu, ali ne dešava se to. Mislim, čisto zabave radi, eto, neki statistički. Ja volim da vidim gde sam, recimo. Tako da, često se desi da se izajebem pa bude neki elektrobajs, ono čovek vrti kao nenormalan, ide 40, ne oseti, a ja isplazio jezik za njim. Što je okej, okay, i dalje je to sve super, zezamo se, nikoga ne prozivamo. Ne znam da li vi to radite, komentara nema, jebem ih, valjda radite. Tako da, vraćam se kući, nigde ništa, nećemo piti kafe, praviti gluposti kao drugih dana. Nego se vraćam. To su oni periodi ko me pratio u par zadnjih videa i možda i više. To sam govorio, to je tačno taj period godine, aj kad pogledam statistiku za prošlu godinu, da, to je baš bilo septembar, oktobar, novembar, se ne sjećam nešto kiše neke, nešto je bilo. Tu sam baš pičio, vrati, tu sam baš cepao, pa ja ne znam, 4 radna dana i onda subota. Sad zavisi kad nekad kiša pada, nešto se preskoči. Ali to je baš bilo i lepo vreme, tako da se tu baš se tu cepalo, nisam se štedeo uopšte i tu sam išao i na bazen, onda posle, da, u novembru sam više išao na bazen, skoro svaki drugi dan, nešto tako, pa sam išao šetnje, baš sam tako poludeo nešto bio, nemam pojma koji mi je. I sad bi ja to isto, sad nadam se, ali opet februar je, sad koliko će ovo vreme da traje, lepo, to ćemo tek da vidimo. Da, isto zanimljiva stvar, znači juče sam išao peške, gurajući bajs u stvari do servisa, to je nekih 8 km do tamo, pa nazad, isto tako i večeras, i to sve nešto kao lagano, noć je. I šta sam teo da vam kažem, odnosno, evo, ne moraš ti gledati uopšte, nije problem. Ne mogu da kažem da 9 od 10 ljudi na biciklovima nemaju svetla. Ne mogu, morao bi da kažem 9,9 ljudi. Tako da ćemo to, evo, vidite ovo, balenje, ćoška. Tako da ću da vam kažem ovako, od 50 ljudi koje sam vidio na biciklovima, ne biciklista, to smo profesionalnih, nego ljudi koji voze biciklove, evo, večeras i sinoć, znači sad u februaru 2024. Od 50 njih, 49 nema svetlo. Ali bukvalno, ni prednje, ni zadnje. A tu su deca, tu su roditelji koji voze decu na biciklovima, tu su penzioneri, stariji ljudi, tu piče trotineti. Niko živ svetla, ali nikakva nema. Kakve katadiode, ništa, ništa. Znači, ne mogu da verujem kako ljudi, zar se malo bar, ne znam. Ne znam, evo ja nekad mislim da stvarno vozim kao kreten i da ne bi trebalo tako da neke situacije prolazim, ali ja, brate, imam duplo nosit svetlo noću. Otkud znamo će mi crći ovo što imam napred, šta negde na pola puta, vraćam se tamo u Vukojebinu iz koje siđem u grad.
Ostaću bez svetla, čovječe, moram da imam duplo prednje i duplo zadnje, i to ne bilo kakvo svetlo. To su svetla, ubijaju, misliš, dugo svetlo si upalio. Ne znam zašto se ljudi tako ponašaju. E, to su neki mini challenge-i. Ovog sam nekako uspeo da obiđem. Sad, tu mi je žao, tu sam trebao da ubacim moje GPS podatke. Znači, ovde smo išli, ja ne znam, u jednom momentu i preko 42, 3, 5 sam vrteo da bi stigao ovog. A, ovog sam jednog uspeo da obiđem i sad gaz, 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 gaz. Ovaj, dečko vozi stvarno ekstra. Mislim, ja nikad ne znam koga, ovaj, koga ja to vijam i sa kim se ja to zezam. Tako da može biti bi ko zna, ovaj, ali nema veze, zato i to jeste poenta, šta, mislim. Idemo i ćao. Meni je teško, vidim da ovo ima bajs, malo, ima te torbekanje, to sve stoji, ali vidim da tanke gume, ovo ono, malo više vuče na drumski, što nije nikakvo opravdanje, nego ovaj, eto, čisto neko zapažanje. Ne znam, ako volite kola i bavite se time, moja vožnja je ubrzanje i maksimalne brzine. Vidite koliko meni treba snaga i ovde, ne znam, u vatima kad bi se to merilo. Znači, ovo je gaz, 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 kao kad bi kola imali pa zamajac težak, recimo. Znači, ima snage, to je obično nemačka kola. Oni imaju snage, ali su zamajci jako teški. I onda, evo, on mene upozorava, tako da ovaj, svaka čast. Ovaj, zamaj, kao da mi je težak zamajac, ja imam snage i sve to, ali nikako da se to nešto ubrza koliko bi trebalo da se ubrza, što recimo kad sam seo na Darkov bajs, evo ga ovaj drugi što je, ovaj prvi je skrenuo negde, a ovaj drugi koji je tako malo preleteo. Kad sam seo na Darkov bajs, ovaj drumski, ljudi, ja se odmorim, ne znam šta da vam kažem. Mislim, to kako pipneš pedalu, ti osetiš tu minijaturnu snagu na biciklu da se ti pomeri malo brže. Da, neka ćero, nema veze, nije, ne, ništa. Samo ti polako, nikom nismo ništa rekli, pokazali ništa, sve u redu. Tako da, ovaj, kod mene to nema. Kod mene ta težina bicikla, pošto je mountain bike, verovatno kod svih koji su takvi, težina bicikla samog i veličina guma upije dosta energije. Znači, vi zaverglate sve, ali nema nekog realnog pomaka u brzini i ubrzanju. Tek kad dostignete neke, da kažem, obrtaje, to je moj utisak. Ovaj, dok od ovih laganica biciklova i ovaj, tih sa gume su, naravno, ovaj, ja imam utisak, bar kod Darka, kad sam se vozio, da je to, znači, bukvalno ma pertla, ako ti se malo više zavrti, osetit ćeš ovaj, taj deo ubrzanja i te energije. A kamoli ako negde baš cepaš gas, znači čist, kao da je čist prenos na točkove, što ja naravno nemam. Dosta toga se onako potroši i upije, ko kamioni, ono, gledaš ga kad kreće sa semafora, brate, on izmeni 6 brzina, ide 15 na sat. Nikako da se zaurla. Jebi ga kad se zaurla, onda... Tako imam utisak da se meni to dešava. U svakom slučaju, bitna je motivacija, trening, zabava. Da, ovo je baš bila dobra vožnja. Sećam se da sam se dobro izvozao. Ništa šta nam predstoji, ja sam bar, nadam se, rešio ovaj, te neke dečije probleme. Evo, u februaru, može se reći, mesecu. Sezona nije počela. Ako imate bilo šta da rešavate na svom bajsu, ovaj, da se pripremate, predlažem vam da to, iako nije vreme, verovatno mnogima, predlažem vam da to sad uradite, jer što se cene tiče, bit ćete tu negde. Možda neće biti svih delova, jer radnje se sad malo te jače priorijentišu na skijanje i na takvu opremu, ali može se pronaći. Evo, ja sam sve što mi treba kupio, naši su u magacinima. Majstori imaju vremena, koliko toliko. Imaju više vremena nego u junu, sigurno. Tako da vam predlažem da budete pametni i iskoristite to, ovaj, tu situaciju. Evo, sad možete i da odvozate bajs, nije tako ovaj, hladno, tako da odgurate koji ja i lepo dočekate sezonu, koju se nadam da će biti ove godine, za razliku od prethodnih nekih godina, malo bolja. Da, ovo je neka vrsta beast moda, znači stvarno nekad mi dođe da ovaj, pokidam kurule koliko mi se
koliko mi se vozi i onda se pitam što sam menjao lanac i zupčanike. Ha, šta sam sve menjao, jebote. Ne znam da li da pričam o cenama, zato što ljudi su različiti, različito će to ishvatiti koliko me to koštalo. To ćemo možda u sledećem videu bolje, dok smislim priču. Dok smislim priču tako da me svi mogu razumeti kako valja. Nisam neko ko baš pati o nekim posebnim modelima i to mora biti ovako, onako, ili mora biti lagano ili nešto. Ne, uopšte nisam. Znači, meni je u interesu, ja kad god nešto sa tim mojim drugarom, majstorom radim, ja njega pitam, to može tako da ide? Će to trajati? Kaže on, hoće. Završili smo razgovor. Dalje me ne zanima skoro ništa. Tako da to ćemo najbolje u sledećem videu malo pričati. Ništa, eto, kažem, ako želite možete podržati kanal. Mail i dalje stoji otvoren, ima ljudi koji su pisali, da ne bi sad nabrajao. Možemo ovako se malo dopisivati. Ako su neki iz Novog Sada ili okoline raspoloženi za vožnju, znači bez ikakvog takmičenja, ja sebe ne smatram biciklistom više. Takvim kakav sam bio, tako da, mislim, takmičenja da, u smislu malo zezanja i to challenge-a usput, ovo, ono, nema potrebe da krenemo sa jedne tačke i da se raziđemo za 2 km, neko brži ili sporiji, jebeš vožnju, onda šta smo uradili, ništa. Ali malo zezanje usput možemo uraditi, nema veze, uzbrdo, nizbrdo, u šumi, nije ni bitno. Naravno, to važi za budući period, tako da sve vas pozdravljam sa kanala Aleksandar 402. Uf, kako ovo seksi bilo, čovječe, ja sam sav naježio. Aj, ćao drugari, vidimo se.